Dobar dan, poštovani gledaoci. Danas je petak, 22. mart. Dolazi proleće. Dejane, kako ti izgledaju najnovije vesti? Pomoć Bogu, dragi gledaci. Evo, vi ste u prelistavnju koji zajednički vodimo, Draga Petrović i ja. Kako? Ajde, pre nego što pričamo o tim najnovim dešavanjima u Skupštini Srbije, gde sam bio kao izveštač, gde stalno izveštavam i dobro se gledalo i sve. I tu imam mali dašak optimizma me za pljusnu, zato što je stvarno gledanost bila velika kada je u pitanju opozicije i narod je reagovao najzad pozitivno na opoziciju, znači da opozicija je nešto dobro radila u Skupštini, ali pre toga bih samo da najavim, u nedelju u 6:30, 24. marta, dođite ispred generalštaba, Srbin Info će prenositi taj događaj, organizuju ratni veterani zajedno sa narodnim patrolama anti-NATO skup. Znači, ima dva velika zahteva. Prvi je zahtev da se poštuje rezolucija 1244 u svim aspektima, odnosno da svi oni predstavnici državne vlasti, da li iz opozicije, da li iz vlasti države Srbije koji ne zagovaraju primjenu rezolucije 1244 da se sankcionišu, je li zakon naš i ustav naše države nalaže da se rezolucija 1244 u krajnosti do posljednje tačke sprovede. I drugi je zahtev umeđu vremenu, pre nego što su i krenuli ljudi da organizuju taj događaj, a inače, zašto 24. mart? Pa to je godišnica četvrt veka od NATO bombardovanja Srbije i Crne Gore, odnosno srpskih zemalja od strane NATO zemalja zbog koje i od tada počinje okupacija Kosova i Metohije. 25 godina je naš 13% naše teritorije, što stalno zaboravljamo. 13,5%, koliko je? Čega? Kosovo, koliko čini? 13,5%. Pa sad ti kažem... Ajde, ti znaš možda... Pa oko 12% i nešto, eto, ja mislim. Eto, dobro, ajde, možda sam pogrešao. Nije bitno. Znači, jeste, 12% i nešto, Stepić često spominje 15%, ali to nije tačno. Ovako nije, izračunati da je 12% i nešto. Dobro, 12% naše teritorije je okupirano i... 12% i nešto, oko 12,5%. Zato i treba obeležiti taj datum, a drugi je zahtev to što je umeđu vremenu je došao, otkrio je Aleksandar Jovanović Ćuta, to je za svaku pohvalu, kao narodni poslanik i njegovi ekološki ustanak je otkrio, a vidim da su svi, i to mi je drago, da su sve patriotske snage, bez obzira što nisu deo njegove političke opcije, podržale to, čak i grupacije, pokreti, sve. Naime, šta je otkrio? Da hoće Goran Vesić, sigurno uz dozvolu Aleksandra Vučića, jer prosto sumnjamo da Vučić to ne zna, Goran Vesić i vlada Srbije na čelu sa Anom Brnabić, dok je bila premijer, su u decembru potpisali predugovor o dobrim namjerama, nazovimo, po kome bi trebalo prostor oko generalštaba i sam generalštab bude ustupan američkoj offshore kompaniji na 99 godina, a posle toga da ta kompanija ima pravo da privati, odnosno da preuzme besplatno taj prostor. Drugim rečima, bukvalno su hteli da poklone taj prostor, s tom obavezom da ta kompanija mora da podigne neki, da kultiviše taj ceo prostor, da obnovi, nije bitno što ja koristim latinske reči kad nema potrebe, da obnovi taj prostor. Juče smo povodom toga imali emisiju sa organizatorima skupa i jedan od njih je Ilija Vuksanović lepo primetio, to je isto kao da sutradan Čelikulu predamo Turcima, Šumarice predamo Nemcima, drugim rečima mi hoćemo da, ne mi nego vlast Srbije hoće da simbol otpora NATO agresiji preda bukvalno agresoru. To nije uradio ni Nedić 1941. godine, kad je 6. aprila taj isti prostor isto bio bombardovan, pošto i tada bio tu komanda tadašnjih ministarstva odbrane Kraljevine Jugoslavije. I naravno, zbog toga su i organizatori ovog protesta ustali i oni se protive da generalštab bude srušen. Znači, od 18.30 u nedelju
je veliki anti-NATO skup. Masa ratnih veterana je već dala podršku, dale su stranke kao što su POKS, Novi DSS, Dveri, onaj Mi glas iz naroda koji je oko Branislava Nestorovića, i on je dao podršku. Tako da, dobro je, patriotska scena se podiže polako i jasno postavlja svoje crvene linije. Pričat ćemo i o nekim drugim stvarima, kao o slučaju Ane Mihaljice, kad su u pitanju crvene linije u našim svakodnevnim životima. Ali mislim da, mene su zvali čak ljudi iz Hrvatske, hoće da dođu, Srbi naravno, hoće da dođu na taj miting, i mislim da je dobro i vreme, nedelje, pola sedam, možete da dođete, i ako niste iz Beograda, ratni veterani pozivaju pre svega, tu su i narodne patrole i ostale patriotske organizacije, ratni veterani će da govore, tako da po meni je jako bitno da se skupimo što većem broju i da pošaljemo jasnu poruku, ne samo oko rezolucije 1264, nego da se podsjetimo da i dan danas i političkih ima zatvorenika na Kosovo i Metohiji, Srbi sa Kosova, samo zato što su Srbi, se nalaze u albanskim zatvorima, o njima niko ne govori, njima se čuti, njih je preko 50-ak u zatvorima i protiv toga moramo da se borimo. Ništa, Dragane, imaš ti nešto da dodeš na ovu temu, temu Kosova i inače? Da, na temu Kosova, mislim da je tu jedna politika u kontinuitetu predaje Kosova i Metohije, što je sramno za državu Srbiju, ali i za čitavo javno mnjenje, stručnjake, javne radnike, delatnike, da li su se i što nisu se oglasili ili se više oglasili u ovih više od 10 godina. Dakle, ukupno te stvari koje su se desile, mislim sa jedne strane da bi trebalo da se pokrene peticija, da se oduzme bilo kakva mogućnost predsjedniku Srbije koji se najviše eksponirao, i ne samo njemu, verovatno i Ivici Dačiću i još nekima, koji su se Marku Đuriću, Borku Stefanoviću, bez obzira što nije na vlasti, da im se oduzme mogućnost da dalje se bave tom temom. Jer su toliko loše to radili. Ima, tu je duži spisak, tu treba da bude i Vlade Divac, bez obzira što on verovatno možda nije bio stručan, svestan, sad je to teško razgraničiti, ali čak i da se to ne usvoji, ta inicijativa bi imala odjeka u javnosti. Dakle, mi imamo široke mogućnosti da nešto radimo. Sa jedne strane imamo prilično egzemplarnu reakciju, 4-5-6 intelektualaca sa Milom Lomparom Čavoškim, koji su tužili Vučića za izdaju, je li tako? Dakle, to je možda egzemplarno jedno rešenje, ali naravno rešenje po pravnim proceduri. Imamo nečinjenje miliona ljudi. Znači, ne može nekoliko ljudi da nešto uradi, a da milioni ljudi budu od toga amnestirani. Da ne rade ništa. Možda napišu neki komentar na internetu, to su i tako dalje. Tako da, mi moramo da nađemo neko rešenje, ja mislim da bi jedna peticija koja bi imala moralnog odjeka, nek tu peticiju potpiše 500.000 ljudi. To je već veliki učinak. Prema tome, učimo se da imamo neka rešenja da imamo, odnosno neki učinak, nešto da smo uradili, i shodno tome bi dodao, ako mogu da kažem moj utisak jedan, čitajući novine, pošto mi možda zaslužujemo s pravom kritiku ili bez prava da manje čitamo novine, a više pričamo. Pa evo, mogu ja sada dve vesti iz novina koje su na mene ostavile. Izvini, mogu samo za Kosovo, pa odmah preći, kratko, jer sam sad pročitao, a to je da Rusija će tražiti da povodom 25 godina bombardovanja Srbije i Crne Gore bude sednica Saveta bezbednosti posvećena tom pitanju, i Ivica Dačić će poslati Lavrovu. Imali smo i ovu utakmicu koju ja podržavam, Srbija, Rusija u Moskvi. Sad vidite to koliko, evo danas čitam, danas je blagonaklon Zapad, i okej, oni su preneli korektno to Ivice Dačić da će biti Lavrov, da Rusi traži sednicu povodom bombardovanja Jugoslavije i Srbije i Crne Gore, nego je zanimljivo da je Vučić se sastao isti dan sa Makronom i razgovarao o Kosovu.
Znači, da je bilo bilo što je afirmativno u tome, ja mislim da bi danas preneo. Znači, samo šturo saopšenje da su razgovarali o Kosovu. Pa zašto, zašto javnost ne sazna, a o čemu su tačno razgovarali? Koje su pitanje bila? Šta je bilo? Pa zašto? Zato što je Macron sigurno mu rekao ultimatum da Srbija mora da prizna Kosovo, da dalje da radi ustupke prema separatistima na Kosovu i Metohiji, i zato mi ne znamo temu razgovora između Aleksandra Vučića i Macrona, za razliku od temu razgovora između Ivice Dačića i Lavrova. I kad neki pitaju, a šta je uradila Rusija za nas? Evo vam najbolji primer. Ja kažem, a šta nije uradila? Izvini što sam dodao se to. Evo, otvori te dve teme što si hteo. Pa, pazi, te dve teme su možda efemerne, za nekoga poginule su neke osobe, pa to nije... međutim, mislim, način se može u jednom slučaju podvesti pod nesrećni slučaj, u drugom slučaju se radi o nasilju. I naravno da će takvih momenata biti, da neko bude ubijen nasiljem, znači to se ne može sprečiti, ali okolnosti govore o prilično trulosti države i društva. Znači, u prvom slučaju, Ovčar Banja, manastir, i došli su u posetu ekskurzija iz Republike Srpske. I oni su prelazili preko mosta, to je viseći most u Ovčar Banji, i most se srušio i pao je dole u vodu i u visinu 20 i nešto ljudi, od čega su više njih povređeno, a dve žene su poginule. E sada, iščitavanjem teksta vidimo da je most stavljen van upotrebe, ali da nije bilo vidljive table. Tako da oni nisu znali, a da još gore bude, još četiri mosta u kraju su stavljene van upotrebe, ali kad su inspekcija otišla, nema nikakvih obeležja. I kako ti sad znaš da je on stavljen van upotrebe? A da još gore bude, on je stavljen van upotrebe iz sasvim drugih razloga, a ne bezbednosnih. Naime, stavljen je zato što neke stvari koje su više estetske nisu bile i falile su neke daske na podu, ali van toga oni su procenili da može da se ide preko njega. A pukle su sajle čelične, dakle to je takozvani zamor materijala. Pazi, ja sam kupio ovu kompjutersku stolicu, ne znam, jako je skupa bila kad sam je kupio pre više od 15 godina, ja sedim na njoj i samo jedna od pet nogara je pukla, samo od sebe. I to je zamor materijala. Znači, zamor materijala je moguć u svoj dotrajalosti. Sad oni se pravdaju da nisu mogli da procene da će da puknu čelične sajle koje su stare 60 i nešto godina. I nisu obnavljene. Dakle, to je jedan pokazatelj po meni nebrige u ovom društvu, jer ajde, oni su dali ocenu da ne treba da se upotrebljava most dok se ne sanira, ali nije bilo obeleženo. A i to što su dali primetbe, oni nisu videli opasnost da može da se obruši, nego su dali primetbe na par dasaka koje su falile i na rukohvat, a ne na suštinski problem da se srušio ceo most. Drugi događaj je ubistvo u zatvoru u Padinskoj Skeli. Naime, čuo si za Padinu, ti preneo si. Da, evo je. Ali ono što je interesantno, dva dana pre tog ubistva došla je komisija koja je pregledala čitav zatvor i tu je bio zaštitnik centra, predstavnici Nacionalnog centra za prevenciju torture. I oni ništa nisu načuli o tome. Iako je čovek bio maltretiran u dužem vremenskom periodu. I sad da se postavlja pitanje, kako je to moguće? I ovde sad ovaj advokat koji je pokrenuo ovaj slučaj kaže da su zatvorski čuvari krivi, jer oni imaju zadatak da nadziru sve te slučajeve. I sad se postavlja pitanje kako oni ništa nisu primetili od toga. Znači, to sve dovodi... Da, sad se oni brane da je sve u redu, da nisu krivi. Dakle, otprilike ovo pokazuje trulost, po meni, pokazuje trulost države. Ne znam kako tebi izgleda. Evo, pošto ja imam to iskustvo, prošle godine, baš u ovo vreme sam bio u centralnom zatvoru Srbije, pa ako mi dozvoliš, samo malo iskustvo, rekao čisto da znate
čemu se, kako to funkcioniše, makar u centralnom zatvoru u Srbiji, u Beogradu i ono što su mi rekli ljudi iz Apatinsku skalu. Ja nisam tamo znači bio, ali sam bio sa ljudima u zatvoru koji su bili, u šetnji sam bio, ali koji su bili par puta u Apatinskoj skali, pa su mi nešto pričali. Mm-hmm. Inače i o tome pričaju i danas, o slučaju kad su ubili čoveka u zatvoru, lanac odgovornosti od upravnika do čuvara. Ali ajde prvo, meni je to prvo pad etike i morala, da se tako nešto desi, da mladi ljudi napadnu starijeg čoveka i da na taj način, ne bilo i seksualno uznemiravanje, ga ubiju. Što govori samo koliko smo mi kao društvo i kao pojedinci doživljavamo moralni sunavrot. Mislim, kad sam ja bio mali u moje vreme, to, ja mislim, je bilo nemoguće. Bile su nasilja, ok, bilo je fizičkog tuče i sve ostalo, ljudi su trpeli i tada nasilje, ali ne na taj način. A drugo, ovdje, kako sam ja dobro razumeo, ljudi koji su završili u zatvor, ovaj čovjek koji je žrtva nasilja, on je završio... Bacio petardu. Nije bacio, bacilo njegovo unuk, njegovo, on nije hteo... On je preuzeo odgovornost da ne bi bilo i nije imao da plati kaznu i otišao je 30 dana u zatvoru. A sa, to govori da ovdje se zakon primenjuje selektivno. Ljudi imaju kao ovaj bivši ministar Babić, kako se zvao, koje, za koga se osobno sumnja da je na ovaj ili onaj način kriv za ubistvo one žene na naplatnoj rampi. Jer i nedostaje snima koji je sa naplatne rampe baš taj deo koji bi pokazao ko je kriv i sve ostalo, da se takvim ljudima, pa do sina, ako hoćeš, i vlasnika Pinka koji je na pešačkom prelazu na crveno, njemu crveno ubio žensku osobu koja je prelazila pešački prelaz. I da nad njima se jedna vrsta zakona primenjuje i da oni dobiju blaže kazne ili uopšte nikakve kazne, a da običan čovjek završi u zatvoru zbog nekih banalnih stvari. Znači, on je završio u čeliji sa bilo je čelije sa šestoro njih, što je normalno, i u centralnom zatvoru šestorice. Toga su bili tri maloletnika, oni su Romi, i to se priča, tko je u pitanju su Romi. Sini, nisam razumao. Ovi koji su izvršili nasilje. A ovi ubice su Romi? Jesu. Ne, te kitiram Rome kao Rome. Ne, nisam posao. Znao, pitam samo. Ali čisto govorim, aha, to treba, govori u kakvim socijalnim uslovima i oni rastu i da imamo problem sa njihovom socijalizacijom. Ja sam imao komšije Rome 10. godine i toči i sad ih pozdravljam. To su i možda stari su Beograđani od mene, možda i najstari Beograđani koji sam znao. To su sad očula, to su ljudi, mislim, bio mi je čast da mi budu komšije, da neko ne pomisli. Nego, ali imamo stvarno deo i populacije romske, ja sam i u zatvoru ih upoznao, koji su stvarno krimogeni i koji uživaju u takvim uslovima da oni od malih nogu krenu kriminalnim putevima. To je, sad, kad mi to znamo da postoji jednog čoveka, prvo je nije trebao da ode u zatvor po meni, zbog takvog prekršaja. Ali ako je već otišao u zatvor na 30 dana, makar u centralnom zatvoru, što moje iskustvo pokazuje, ipak se poštuju neka pravila, tako nešto nije moglo da se desi. Odnosno, nije moglo da se desi da jedan starac, pazi, i ti Romi su imali neki banalan prekršaj, nije u gradskom saobraćaju, nije platio kaznu, ovaj čak jedan kaže da je hteo tu da se skloni zbog nekih stvari svojih privatnih, pa je zato i napravio prekršaj. Drugi je, neki su bili mali prekršaj, znam da su bez veze neki, ne zaboravi se, nije bitno. Prekršaji nisu veliki, ali su povratnici. To su ljudi skloni kriminalu, skloni prekršajima, ljudi kojima nije strano biti u zatvoru. Ja kad sam bio u centralnom zatvoru, ljudi poput mene koji nisu bili skloni, u smislu nisu bili povratnici, nisu bili u čelijama sa ljudima koji su povratnici. Drugo, pazilo se jako da starosna granica ipak bude, da stariji ljudi budu sa starim ljudima, mlađi ljudi da budu sa mlađim ljudima. Ne možeš do kraja to nikad da ispoštuješ, nemaš dovoljan broj
prostorija, ali opet se svano u centralnom zatvoru pazi na tome, da ne bi se desilo baš takve scene, sukobe generacijske, jer mlađi čovek može mlađem čoveku da vrati ili se davne, tamo u centralnom zatvoru su najveći problem narkomani, oni kad dožive krizu, oni su sposobni da bilo šta da ti urade, a da pre toga su najnormalniji sa tobom. I Damljenu se desilo u sobi da je bio s takvim narkomanom i njemu je dva put palio čaršav, taj narkoman, njemu i još jednom. I sad možete da zamislite ako ste običan čovek kao takav starac pa da vam neko pali čaršav, a pritom je osoba koja vam je palila čaršav 30 godina mlađa od vas, fizički spremna i jača od vas. Damljen je jak, snažan momak, pa je mogu s time da se nosi, ali zamisli jedan čovek kao ti ili ja ili nekog stariji od nas, kao naši roditelji, da mora da se nosi sa takvim jednom bitangom. Znači, to je jedan propust. Kako je moguće da ta vrsta čelije bude tako? Drugo, ovdje se priča, evo, u ovom članku danas, da je ta bila lekarska komisija, da su oni pregledali i da su ustanovili povrede, ali nisu ustanovili na koji način. Ja znam, kad sam ja imao, sam centralni zatvor, opet govorim, znači po izgledu centralni zatvor ipak bolje funkcioniše, pošto sam imao povrede zbog tokom hapšenja koje me policija vukla po podu. Prvo lekari koji su konstantno tu bili, a drugo i ta komisija koja je došla, oni su me pitali detaljno i insistirali su čak da im tačno kažem kad su nastale povrede i od koga su nastale. Znači, ova lekarska komisija, drugo, ona, ta lekarska komisija, ja znam da na nju nema uticaj upravnik, makar u centralnom zatvoru. Tako da, oni imaju druge šefove, tako da po nekom pritisku ne možemo da govorimo. Treba ispitati zašto ta lekarska komisija koja je došla u zatvoru, videla povrede, starca, zašto nisu oni tada podigli buku. I drugo, jesu. Jako je bitan uloga čuvara u zatvoru. Čuvari mogu da primeti. Mi smo imali jednog problematičnog donekla osobu. Nije htjela da se kupa, pravio je tako problem, neće u šetnju. U tom smislu nije. Oni su odmah reagovali, odmah su sami, da i mi nismo primetili. Čuvari znaju, uvek vode računu, s tim što stvarno ljudi, njihov posao, ja kažem, je, treba ih platiti bolje, stresno, jer jako bi, jer imate razne budale tamo, razni kreteni i mogu začas da budu to eksplozivne situacije. U svakom slučaju, ovdje se govori, znači, prvo, o padu etike i morala, drugo, o lošoj kaznenoj politici, da takvi ljudi uopšte dođu u zatvor, drugo, o lošoj organizaciji zatvora, da na taj način budu takve osobe u sobi i drugo, lekarski pregled nije ustanovio, a mogli su da je u pitanju nasilje nad gospodinom koji je stradao. A sve to govori kako jedan se sistem urušava, nije dovoljno jedna stvar, pa da se desi tragedija. Evo, ti si najbolji sa ovim primjerom. Dobar si primjer rekao, o urušavanju sistema, ovo za što su poginuli ljudi. Zar moraju ljudi da poginu zato što prelaze most? Jer je toliko država funkcioniše dobro da ljudi prelazeći most moraju da poginu. A zašto postoji država? Nego da ti obezbedi u svakodnevnici da ti imaš koliko toliko siguran i normalan život, odnosno da ne moraš da razmišljaš da li ćeš da stradaš ako prelaziš most. Opet, odlazak u zatvor, neko će reći to je mesto gde može da se strada i jest, ne bi trebalo, ali ajde, verovatno će da stradaš postoji veće mnogo. Ali prelazak preko mosta, da bude životno, da te dovede u životnu ugruženost i da ti zbog toga stradaš, pa po meni je to gori zločin nego ovaj u zatvoru, stvarno. Jer kažemo, ovo u zatvoru čak i jeste, iako je ovo u zatvoru stravičniji, mislim, po način kako je izvršen je mnogo teži. Ali, šta ti ja trebamo, sutra dan ti i ja, Dragane, odemo do prodavnice, odemo do, ti do svog posla ili ja do terena negde da izveštavam. Da li ja trebam da razmišljam da li ću da stradam? Zato što najobičnija servisna služba nije odradila svoj posao kako treba i mi smo kolateralna šteta. Pored svih problema koje imamo u državi,
mi ćemo početi da gubimo stanovništvo, odnosno da ginemo tako što ćemo da prelazimo most. Tako da ti svaka čast što si pronašao tu temu, i to jeste, da je normalna država, mi bismo imali baš emisiju o tome na RTS-u, gde bi se pitalo, ljudi, zar moramo posle svega da ginemo prelazeći most? Imaš li novu temu? Da. Da, ovaj, da, pa vidi, možda vidiš po autobusima u gradskom saobraćaju. Ja sam pričao sa šoferima, nekim on kaže da su to uglavnom krntije, mislim da vidi se suda da je država obezglavljena, da je loše stanje, znaš, to se primeti, a u medijima, sve je super, znaš, tako da... Evo, ajde ovo nuklearnoj energiji, vidiš da je bio taj, bio je Vučić u Briselu juče, bio je summit Agencije za atomsku energiju. Dobro. Kako komentarišeš to što Aleksandar Vučić najavljuje da će da se da će Srbija ulagati u proizvodnju nuklearne energije, odnosno da će čak podići nuklearne elektrane, i uopšte, pošto dolaziš iz naučnog sveta, on je govorio o tome kako naučno mi zaostajemo i sve to, i kako je potrebno ulagati u nauku, pre svega te prirodne nauke i sve ostalo. Pa kako komentarišeš sve to i o nuklearnoj energiji, ali i to i o ulaganju u nauci? Pa da, šta ja ti kažem, postoje, recimo, Dragan Škobalj je dobar stručnjak za energiju uopšte. Ja sam napisao jednu knjigu, Energetska politika Rusije, ali u suštini to je, po meni bi trebalo izbjegavati nuklearnu energiju, zato što ona ima, znači, prvo što se tiče tog nuklearnog otpada, te deponije, gde će to ići, kako će to izgledati. Drugo, u slučaju havarije ili ratne opasnosti, to može neko da pogodi, ne znam šta. Tako da, ako mi već do sada nismo imali nuklearnu energiju, mislim da bi trebalo da je zaobilazimo. To je moje mišljenje, postoje i druga mišljenja. I meni više liči da ćemo mi, s obzirom na status ove zemlje i nebrigu vladajućih struktura, blokadu medija oko tih pitanja, da ćemo biti ta gubitnička strana. Znači, drugo su zemlje, ozbiljne zemlje sa slobodnim medijima, sa jednom inteligencijom koja nije potkupljiva i koja može normalno da fluktuira, i onda se postave neka škakljiva pitanja oko nekih rizičnih stvari. A ovde je to jako teško. Uzmi Rio Tinto. Koliko... Evo, samo izvoli, hoćeš ti... Ne, ti kaže, pa ću ja da nas... Ne, samo izvoli, evo. Ne, nastavi to, evo, nego završi tu priču. Imaš ove nevladine organizacije, borba protiv Rio Tinta, borba protiv litijuma. Odlični sagovornici su ti, profesor Ratko Ristić. Znači, postoje stručni ljudi, ali ukupno govoreći, mislim da bi to bio jedan rizik. Srbija ima određene predispozicije za energetiku, međutim, veoma je loše kako smo se odrekli severa Kosova, jer se tu nalaze delovi uglja i ostalog koji smo mogli da eksploatišemo. Ja kad sam išao tamo, veći deo, jedan veliki deo Trepče se nalazi u Zvečanoj, u Severnoj Mitrovici. Znači, ali bez toga mi imamo, istina, daleko siromašniju ponudu uglja za termoelektrane, onda imamo neki potencijal hidroelektrana, uglavnom Đerdap i ovo ostalo, možemo preko gasa. Ne vidim zašto bismo se sad opredelili za nuklearnu elektranu koja je na svoj način rizična. Francuska je jedna od retkih evropskih država kod koje dobar deo potreba se podmiruje iz nuklearnih elektrana. Ali ja nisam za to rešenje. Ali kažem, to bi ipak bilo lepo da pozoveš Kobalja, Ratka Ristića i slične, i oni imaju, bave se samo tim. Ali kako, mene zanima i ovaj drugi deo, što je govorio Vučić o ulaganju u nauci, kako mi potrebno je, eto, i za prirodne nauke, pogotovo nuklearnu energiju, da uložimo u taj naučni kader, jer smo ga izgubili. Kako to komentarišeš i koliko smo mi u stvari izgubili, i da li imamo mi stvarno taj naučni potencijal za industriju? Ovako,
ovako, pošto ja pripadam društvenim naukama, ali preko ekonomije. Zato ti... Da, preko ekonomije imam dodira, a i preko te geografije, ekonomske geografije koja takođe se bavi resursima. Moje skromno mišljenje, ali lično mišljenje, nemoj sad neko da me tuži. Da, da. Neko da me tuži, imam pravo na mišljenje. Moje mišljenje je da, otkako, da smo imali veoma dobar stručno-naučni univerzitetski sektor ranije, sve do 2000. godina, ali da je on uzdrman na različite načine, sa jedne strane Bolonjom i tim reformama, gde su recimo razbijeni ključni ispiti na neke deliće, neke stvari se ne izučavaju i tako dalje. Ranije je bila taj fakultet kao celina, nije bilo strukovne studije 3 godine, nego su bili 4 godine fakulteti, a sad imaš taj kao neki master, pa je magistratura svedena na godinu dana ili master, ali su izmišljene doktorske studije sojačane, što znači da je devalvirana funkcija fakulteta i devalvirana, naročito u strukovnim studijama, devalvirane uloga magistra, a izuzetno ojačana uloga doktora. Što znači da znači sada je pojačana razlika između doktora i mastera. Ranije to nije bilo izraženo, doktori nisu imali ni jedan ispit, nego samo napišu rad. Sad imaš 3 godine, ja sam išao na političkim naukama 3 godine doktorske studije iz trećeg doktorata, ona prva dva su bila po starom. E, ali gledaj, šta još mislim da je drugi problem veliki? To je jedan veliki problem, znači Bolonja. I drugi veliki problem po meni, to je moje lično mišljenje, su privatni fakulteti. Zašto? Zato što državni fakulteti ipak imaju jednu utabanu hijerarhiju i neki ograničeni broj vrha u sve ostupanja, znači ti uvijek imaš ostupanja, veze, ne znam, nekompetentnost i to, ali u principu to je kvalitet. I sada sa pojavom privatnih fakulteta vrlo je opasna lopta da je na državnim fakultetima školarina nus pojava. Znači ona je nus pojava. Dakle, ljudi bi išli na državne fakultete, išli bi, a sad ta školarina nije ni toliko visoka, ni toliko bitna da je ona glavna determinanta. A jedan značajan broj najboljih studenata ide besplatno preko budžeta. Na privatnim fakultetima se uglavnom svodi na novac, mislim da se razumemo. Ja ne znam neki privatan fakultet gde si bolično... Ima neke stipendije. Da, ali uglavnom se plaćaju pare i oni od toga žive. No zašto? Zato što državni univerzitet finansira država, a privatni univerzitet finansiraju studenti. Evo, ispravim ako nije tako. Da. I onda se dešava po logici, ja ne mogu sad staviti ruku u vatru, pretpostavka da ako prvo najkvalitetniji studenti idu na državne fakultete, jer ako neko ima prosek 9,90 i može za dž da studira, pa što bi on plaćao na privatnom fakultetu? A drugo, postoji uveđenje da je tu jači, onda najjači idu tu. I onda, kada se završi, diplome su iste. Diplome su iste i kako su diplome iste, onda sada ovi, odnosno de jure, ovi sada sa tim diplomama idu na mastere, na doktorate, izmešaju se i izgubi se ona, po meni, originalna struktura ljudi. I sada, dok je ranije bio početak, to je bilo malo ljudi tih, a sad su oni brojniji. I oni sada i u naučnim kućama, znači ranije je to bilo fenomen, ja kažu, ona je... Da, sećam. A sad je njih toliko da i u javnom mnjenju, znači što se kaže, dva loša ubiša Miloša. Znači, oni sad brojčano dominiraju. Znači, to su dva, po meni, loša elementa koja su ozbiljno uborili našu nauku. Jedan je Bolonja i drugi su privatni fakulteti. Ja bi, ne znam, meni se sviđa prvo češki model, a to je, Česi su imali isto problem taj, oni su privatizovali brzo, imali privatni fakultete i onda nisu bili zadovoljni sa kvalitetom studenta na privatnim fakultetima i onda su doneli otprilike zakon, ja ne mogu, to mi je čovjek koji u Češkoj živi,
I bio je gost kod mene, pričao, i koji studirao i završio studiju u Češkoj, da ti tamo možeš privatni fakultet da otvoreš pod uslovom da bude deo univerziteta koji ima pet fakulteta najmanje, i jedan mora da bude... Aha, razumeš šta ćeš reći. Društvenih nauka, najmanje jedan umetnički, e, to si upravo. I dva najmanje prirodnih. Tačno. Ali zašto prirodni? Zato što društvenih, ja i ti smo društveni nauka. I oni imaju, naravno, znači i od nas, i u stvari mi dajemo okvir naučni. Ali ti za privatni fakultet, kao hemijski, zato je sad ima problem hemijski, treba ti mnogo više para. Ti za, naprimjer, ekonomiju, istoriju, sad svako ima svoj računar, mobilni, nije više ni tablika, možeš relativno lako... Jeftino. Jeftino da ga osnoviš. Treba biblioteku, čak ne moraš kao nekad, sad ti možeš... da budeš član neke velike biblioteke, čak da pomogući studentima, na primjer, da budu... Mm-hmm. Ja sam vidio, to je jako dobro, ja ne znam zašto ne koristi Beogradski univerzitet to. Vidio sam, meni je, da li iz Plovdiva ili iz Sofije, čovjek koji je, tamo da ne lažem, jedan od tih, ne znam, neke univerzitete u Bugarskoj državni, pazi šta ti omogućava, omogućava ti da ti, kad si student tog fakulteta, da pristupiš najvećim bibliotekama sveta, Kongresnoj biblioteci, Londonu, čak i u Rusiji, daju ti, fakultet ti plaća da ti možeš da pristupiš online tim bibliotekama koji već online daju velike knjige da se skidaju i sve ostalo. Tako da ti možeš da koristiš tokom svojih istraživanja i fondove velike biblioteka, da ne moraš da odeš u Londonu, Petrovgradu, Vašingtonu ili Parizu ili bilo gde. Što je po meni jako dobro. Ne vezim, da se vratim na priču. Ali vi to ne možete sa prirodnim fakultetom. Vi morate neku laboratoriju, vi morate ipak da opremite ih sa nekim skupljim materijalom, i onda ne može prvo svako ad hoc da ga pravi. To vam je investicija, umjesto par miliona evra, bude investicija od par, ne desetina, nego možda stotina miliona evra. Sami time podižete nivo tog privatnog fakulteta. Drugo, ima nešto što u Americi, ja ne volim taj obrazovni sistem u Americi, ali jednu stvar bi, ako zadržavaju se privatni fakulteti, uradili. Oni to zovu rangiranje fakulteta. Ja to dobro nisam razumeo kako to ide, to rangiranje, ali ako sam dobro shvatio, oni otprilike imaju, prate njihovi studenti kad završe određene univerzitete, odnosno fakultete, koliko su dali naučne radove koji su međunarodno certifikovani, koliko su njihovi studenti uspešni, u smislu dali predstavnika u velikim odborima, korporacija, državnim institucijama i sve ostalo. Odnosno, koliko je taj fakultet, univerzitet koristan bio za onu koji ga je završio. Da li u naučnom pogledu, da li u biznisu, u karijeri, da li u politici, bilo čemu. I vi onda na osnovu toga imate neko rangiranje određenih univerziteta, i onda se znaju Harvard, Columbia, Yale, ne znam, Berkeley i tako dalje. Oni su u odnosu na neki drugi državni fakultet bolje, odnosno vi tačno znate, Harvard je na primjer za pravo, Kolumbija je bolje za medicinski fakultet kada je pitanju medicine i tako dalje, da ne lupam, nisam studirao, ali čini mi se da je Kolumbija za medicinu, nevezano. Imate tačno, ima čak jedan državni fakultet u Pittsburghu koji jako je rangiran kad je u pitanju deo državnog univerziteta, znači ne mora uopšte privatni, iako su tamo jače privatni, gdje ste vi, kad završite njega, mnogo je bolje nego da završite medicinski fakultet na Harvardu, zato što je medicinski fakultet u Pittsburghu mnogo bolje rangiran nego medicinski fakultet u okviru Harvarda. Drugim rečima, vi dobijete tačno jasnu sliku šta ta obrazovna institucija može da vam pruši. I po meni to je to uvođenje reda. Ja ne kažem da tako nešto mora, ali mora da se sedne, da se razgovara i da se uvede neki red. Prvo, da ne može svako da osnuje fakultet. Jasno, da taj češki model odličan je. Znači, ako možete da napravite pravi univerzitet sa 5-6 jakih fakulteta, otvori, nema problema. S tim što bi ja dao da moraju da imaju najmanje jedan institut, naučni institut, jer mi stalno zaboravljamo, univerziteti nisu samo obrazovne institucije, nego su i naučne institucije, i one moraju da imaju institute pored sebe.
I drugo, ja sam za jedan primjer, ja kao Vranjanac, jako mi je bitno gde ide i ko daje novac i sve ostalo. Ako je država napravila državni institut, neka bude na tom institutu samo ljudi koji su završili državne fakultete. Odnosno, ako je neko privatni institut, neka budu ljudi koji su završili privatne fakultete ili taj univerzitet. Zašto? Tako će, to je sklop, onda je to kao deo jednog tima u smislu... Da, to, znači ti se zalažeš da se podignu standardi, standardi i onda sitni igrači, znači, prevaranti ne bi mogli da... I sve ostalo. Da. I onda zašto, taj privatni univerzitet, zašto je to jako bitno da oni, na primjer, on kad bi imao institut svoj pored fakulteta i koji bi bio dobro plasiran, on ne bi bilo ono kao ja sam uzeo sa nekog drugog univerziteta državnog ili nešto drugog, nego to su ljudi koji su školovani u okviru mog univerziteta i oni su deo i mog naučnog instituta i ja mislim da bi samim time i taj univerzitet ako radi dobro bio podignut na viši nivo. Ja mislim da je to najpravednije. Nije bitno u nauci, niko te ne pita kad vidi naučni rad da li si ti državni ili privatni, nego je bitno da vidimo da li su, ja znam kroz istoriju, ne, mi istoričari, znaš Dragane, kako čitamo knjigu, čitamo od kraja, pogledaš ko su izvori, koja je literatura korišćenja da bi znao kakvi, jer čim dobiješ istorijsku knjigu i vidiš da izvorima jako malo koristuju literatura, drugo vidiš kako navodi citate, govorim o tome, pravi naučnik gleda na aparat. I, vidi, postavlja se pitanje društvene potrebe za time, jer ako ti imaš hipertrofiju doktora, kome je potrebno toliko doktora nauka? A o tome ti govorim. Znači, sada svako, pazi, znači, nećemo više na tu temu, lepo smo rekli, ko je hteo razumeće, ali onda se ubija, pazi, ti kad štampaš lažne novčanice, prave novčanice gube vrednost. Znači, ako postoje univerzitet i fakulteti koji naravno doprinose, odnosno predstavljaju kičmu obrazovanja, postavlja se pitanje zašto je potrebno još, ne znam, onda će sad svako moći da to, i kakvo je društvo, pošto je društvo koruptivno, vlast je loša, razumeš, bilo bi dobro da sad ne postičemo tu temu, da možda negde se dovedu ljudi koji se bave time, mislim, koji se bave time, pripadaju sferi koja odobrava to ili koji su kritični, i da se potakne rasprava. Mislim da je to jedna goruća tema, jer gledaj, kad se oni zapošljavaju, oni su ravnopravni. Dakle, ravnopravni su oni koji završe državne fakultete i privatne fakultete, onda ako neko posle toga magistrira, doktorira, izmešaju mu se i tako dalje, tako da je to jako teško razmrsiti. Mislim da dok još uvek vruje slična situacija sa novcem i hartijama od vrednosti. Recimo u Americi količina novca N1, N2, N3 nije toliko prevelika u odnosu na društveni BDP. Međutim, šta se dešava? Oni izdaju ne samo hartije od vrednosti, nego recimo imaš hartije od vrednosti na tržištu, evo ti sad si Amerikanac i uzeo si kredit da kupiš kuću, garažu i bazen. Za 100.000 dolara. I da, i za 30 godina to da vraćaš. I posle 5 godina dođe ti neki pojedinac ili ti ideš na berzu hartije od vrednosti i kažeš, evo ja vraćam, treba da vratim još 80.000 dolara, vratio si 20.000 i dođe tom poveriocu kome ti treba da daš za 20 godina 80.000 evra ili možda 800.000 ima. Da, nije bitno. Da. I kaže, vidi, ko će da čeka Dejana tolike godine, možda on nije solventan, možda on to ne može ni da vrati. Ajde ti meni prodaj to pravo da ja na 80.000 evra ja ti dam sad u ovom trenutku 15.000 evra, a ja ću da iskamčim od njega, ako treba, i ucenama i batinama, paralelno sa Zagorom, razumeš, ili ne znam šta. I on to proda. I sad ovo je preuzeo tu hartiju vrednosti. I onda on ju preproda nekom desetom za 4.000 dolara, a ovo je preproda na berzi za 15.000 dolara, jer neko kaže, ja ću to da izmuzem. I tako da ti imaš paralelne hartije od vrednosti koje su naduvale balon i
ti pobegneš, umreš, nestaneš, bankrotiraš, odeš u zatvor i pukne ta, ne može, nula evra. I onda sad lančano ovaj koji je dao to kao zalog za neki poduhvat, recimo za lagaonicu ili nešto, sad on više nije likvidan i tako se pucali ti baloni. Gledaj sad ovde, kod nas se postavlja pitanje zašto je se grana do pucanja taj sistem? Jer, mislim, pazi da ti kažem, ima slučajeva, naravno, ljudi koji vrlo savesno studiraju i neki kriterijumi postoje, recimo na nekim od tih fakulteta na Balkanu, uopšte ne moram kod nas. Ali sad zamisli kad dođe neka državna ustanova i kaže nekom od vlasnika tim, dogovore se da će 500 policajaca pohađati i on potpiše, pazi, ja znam da to, potpiše ugovor da će sa državnom samoupravom 500 polaznika, dakle stranačkih funkcionera, i svi završiti za 4 godine. I on potpiše. Sad se postavlja pitanje kako je to moguće. To znači da oni dolaze fakultativno kad mogu i na kraju kao polažu ispite i svi dobiju diplome. Znači kako je to moguće? A to je to prave hiperprodukt. A ovo uzme pare. Taj dogovor. A samo je sredstvo za uzimanje pare, a ne izvršavanje. A sad zamisli ove studente, mlade ili ne znam koje, dolaze, rade, vežbaju i krvavo dođu do tih diploma, a ovi proda. Jer čovek privatnik je biznismen, a to čovek dekan i rektor postavljen u hijerarhiji u društvu, mnogo teže. Ti znaš kako su bile afere na Fakultetu političke nauke, imaju klanove. Prvi koji nešto prevari, uradi, ovi ga tuže, kolege iz NATO-a, kolege za Rusiju, ovo, ono. Tako da je to, a ti ne možeš na privatnom fakultetu, ti je vrhovni kriterijum. A nije, zato treba da se uvede neki red, ja kažem procedura, da se vidi, jer ako se to i to natržiš, ako ti vidiš da posle tog univerziteta nemaš dovoljno broj naučnih radova, da ti kvalitet ljudi, da ih, znaš, u privatnim firmama neće da ih uzimaju ili hoće da ih uzimaju. Dao sam ti primjer. Pazi, može, evo mi imamo krizu na istoriji na Filozofskom fakultetu, ozbiljne krize, krivične tužbe, uznemiravanje. Znači, sad je i tu došlo do obrušavanja. Ne, a i to je ti, evo i dao sam... Ne moramo mi da lobiramo sad samo za... Ne, ali dao sam ti primjer. Znači, evo, Harvard, poznati univerzitet, ali završiš medicinu, ništa posebno, to nije to. Bolje je u Pittsburghu državni univerzitet završiti medicinu nego na Harvardu, koji je mnogo poznati medicinu. Zašto? Zato što je fakultet medicine na Harvardu, ne kažem da je loš, ali nije toliko cenjen kao u Pittsburghu. Govorim o tome. Ja sam i za, kad nije samo obrazovanje u pitanju, ja sam tu i za zdravstvo, naprimjer, u kom smislu? Da, ja sam protivnik toga, ako si ti u državnoj lekar, državni lekar, ti trebaš da radiš samo u državnoj bolnici. I gotova stvar. Zato sam da se dignu jako velike plati, jer su oni odgovorni, i imaju standard. Ne može onaj koji radi u državnoj, pa posao u privatnoj, jer se urušava standardi državni. Ali ako privatna klinika, jasno se stave, zna se medicini kakve su standardi, ima stepen izlečenosti od raka, od nekih drugih stvari, od povrede i sve, veliki i sve ostalo. Lepo, postoji standard. I kaže se, bolnice, na primjer, može se lako desiti, u kliničkom centru bolnica, ne znam, za radio, na primjer, ortopedska klinika u Beogradu je najjača, pa privatno u Leskovcu. Zašto? Zato što te dve daju najveći stepen izlečenosti od raznih povreda. I onda država shodno tome treba i toj klinici privatnoj da omogući da je finansira u smislu da je lečenje, da plaća lečenje, kao i ovoj državi. Napravi se jasna podela, državno je državno, rade državni službenici ili državni, privatno je privatno, rade privatni lekari. I ono, gledamo po učinku, kao ono u fudbalskom klubu, ti ne pitaš nekog kad dođe to da li je igro za, ne znam, neki tamo seoski klub ili došao iz podmlatka Partizana i Zvezde. Nego ga izvedeš na teren, daš mu loptu i vidiš da li trči, da li daje golove, da li dobro brani, da li, znaš, počne, da li ima znanje u nogama i u glavi. To je to. Mislim, princip, mora da se uvede pravila, odnosno procedura neka i da se poštuje. I onda da se uvede, kad se uvede red, takve gluposti neće se desiti. Ništa. Ajde, jel mogu da otvorim ovo oko Rio Tinta, si ti rekao, evo,
Mi smo prošli put prozvali Invečeni novosti da su imali propagandni tekst o litijumu, a da nije bio potpisan, se sećaš, bila neka šifra tamo, M pomeni šta. E sad, ajde, da li su čuli ili da li su, pošto intervju u pitanju, sad je potpisan D. Stojaković je neki radio sa Marijanti Babić, glavnom zastupnici kompanije Rio Tinto u Srbiji intervju, gde je ona govorila o tome kakve su, nazovimo, blagodeti Rio Tinta za Srbiju će biti ako iskopavamo litijum. Ja bi pre svega Marijanti Babić rekao ovako. Ako je toliko dobar, pošto se ja zalažem da Jadar i Rađevina, taj kraj i Mačva se zasnivaju na poljoprivredi. I po meni je jedan od najboljih principa i ajde najpravedniji princip u politici je otprilike za sve što se zalažem da ti imaš, ja trebam da se zalažem da i ja isto dobijem. Zašto to? Znači i sve dobre stvari koje ćeš ti dobiti ili je eventualno negativno da i mene se nađu. A ne da bude ono princip za tebe je loše, a za mene je dobro. Pošto ti Marijanta Babić jako se zalažeš za to da bude litijum u Srbiji, želim ti po to da tvoja porodica živi pored rudnika litijuma, pošto je to ekološki isplatljivo, da pije vodu iz blizine rudnika litijuma, da se hrani od hrane iz blizine litijuma. Zašto? Zato što se ja zalažem za ekološku poljoprivrednu proizvodnju u tom kraju bez vašeg rudnika litijuma i onda želim samom sebi da jedem hranu iz takvog gazdinstva, da pijem vodu iz takvog gazdinstva i da tamo živim. Drugim rečima, ako se već zalažeš za litijum i sve ostalo, verovat ću ti tek onog trenutka kad sebe i svoju porodicu preseliš da žive tamo pored tog rudnika, pa da mi pričaš o blagodeti litijuma. Naravno, to nikad se neće desiti, neće niko ko finansira litijum, svi ti koji daju pare za litijum i za otvorenje rudnika litijum neće živjeti pored rudnika litijuma, neće jesti hranu pored rudnika litijuma, neće da piju vode pored rudnika litijuma, ali naplatit će to i uzet će velike pare. A mi ćemo ostali i ljudi koji žive tamo snositi posledice. Ona tvrdi da uvodi Evropska unija, uvodi baterijski pasiš, digitalni sertifikat o poreklu i održivosti materijala i ako ekološke standarde dotični rudnik ne poštuje, neće moći da se taj litijum koristi. Može u nekoj zemlji kao Nemačkoj urađeno i sve ostalo, ali u Srbiji koja je pura korupcije znamo kako će se to desiti. Drugo, ona tvrdi da će od litijuma prihod države biti 180 miliona evra godišnje, a budžet Loznice bi bio duplera. Gospođa Marijanti Babić, postoji studija poljoprivrednog fakulteta koja govori da bi Mačva, kad bi samo koristila podvodne vode, a koje će biti zagađene sa vašim rudnikom litijuma, donosila Srbiji par milijardi evra godišnji prihod, jer bi smo imali 12 meseci poljoprivrednu proizvodnju u prostenicima kad je u pitanju povrće i mogli bi ekološko zdravo povrće da plasiramo svuda u svetu i zimi kad ga nigde nema. Jer imamo tu blagodet da je jedno podvodno jezero skoro 30 i nešto stepeni, taman dobro za zagrevanje plastenika ispod cele Mače. Inače, Marijanti, ja ne znam Marijanti, po izgledu je strankinja, molim vas, odite jedan put u Gornjoj Nedeljnici kod, na primjer, Kukanovića, domaćina, pogledajte njegov klip, njegov stabeljku kukuruza, ima 4 klipa kukuruza i nađite mi jedno mesto u svetu, ne u Srbiji, koje može tako da na celoj njivi kukuruz daje po 3 do 4 klipa, pa mi se i sad vi tako jednu bogatu i plodnu zemlju hoćete da unišete sa rudnikom litijuma. A šta znači rudnik? Odvešću vas prvo u selo Krivo Feo, dakle su moje dakle moje majke, zbog čega smo mi morali tog rudnika svoje groblje da premeštamo, da vidite kako je potopljena kuća moje majke i mojih predaka po majčinoj strani i kako je sjajan jedan kraj uništen, ekološki devastiran i to će biti devastiran vekovima zbog jednog rudnika koji nije u pitanju u litijum, neke druge rude, ali je rudnik. A odvećo vas i na planini rudnik, da vidite rudnik iz Zrinsko doba, posle 2000 godina oko tog rudnika ništa ne raste, tu je kao polupustinja.
a iako je van tog rudnika, posle samo 500 metara, kilometara, imati bujnu šumu i bogatu vegetaciju. Ako vas mrzi da odete do rudnika, do planine Rudnik, pogledajte na Hemcast prilog moje kolege Nikola Šijan i Igor Marinković su dali sjajan prilog o tome. Inače, emisija sa Igorom Marinkovićem će biti na Srbin Info centru u nedelju prikazana u Radios. Drugim rečima, nastavlja se dalje preko novosti velika propaganda da se otvori rudnik litijuma u Srbiji. Narod Srbije je jasno rekao, neće ekološku opasnu proizvodnju u Srbiji. Nije samo tu rudnik litijum, tu je problem i ova nuklearna energija. Govorio je o tome i Miroslav Parović. Znači, on je doktor energetike, čovjek koji celog života se bavi energetskom bezbednošću Srbije. Time je doktorirao, njegov rad je ocenjen desetkom, jednom od najboljih koji je u našem naučnom svetu dat posljednje 20 godina na tu temu, može i najbolji, i da je on u ekskluzivnoj izjavi za Srbin Info objasnio da i kad bismo sad gradili, na primjer, nuklearne elektrane, potrebno bi bilo 15 do 20 godina, zato što je proces gradnje nuklearne elektrane nije lak. Drugo, da je problem sa nuklearnim otpadom i da ovo što najavljuje Vučić, to znači da je želi da otvori ovdje nuklearni otpad, jer koji je problem sa nuklearnom energijom? Inače, nuklearna energija, da nije, nema problem nuklearnog otpada, bila bi najčistija energija, stvarno, od svih ne. Ali ima ogroman problem, gde ćete vi sa nuklearnim otpadom. Postoji najbolje rešenje u kosmos poslati, ali to je za sada toliko skupo da se ne isplati. Na to se radi, može će za nekih 50 godina to biti ispletljivije, jer stvarno u kosmos je toliko ogroman da vi možete da pošaljete pravcu Jupitera, ne znam, tamo Venere, Jupitera, Plutona i tako dalje van sunčanog sistema i da nikog ne zagadite i stvarno da sa time rešiti taj problem ekološki. Ali, toliko sad to košta da izbacite taj nuklearni otpad van zemlje, da se to ne isplati. Tehnološki trenutno je neizvodljivo slati nuklearni otpad u vasionu. Samim time morate da ga držite u zemlju, pod zemljom. Problem je što raspadanje tih nuklearnih otpada nekad traje pa par hiljada godina, jako je opasno i ugrožava našu planetu. Gradnja nuklearnog otpada u Srbiji samoubistvo. Mi, stvarno, nama je Bog dao da mi možemo od jedne proizvodnje hrane da živimo jako dobro. Imamo Vojvodinu, ti to bolje znaš. Mi imamo jedna, ajde ti to možda bolje znaš. Da li jedna zemlja u Evropi ili koja još, ja mislim Francuska možda, Francuska sigurno, ali još koja je, ima tako dobre mogućnosti i za proizvodnju žitarice, i za proizvodnju voća i povrća, kad je u pitanju i stočarstva, da je nama stvarno poljoprivredno... Da, jeste imamo, a vidiš kako, međutim, gledaj šta se dešava u našoj zemlji. Mi imamo veoma slabu privredu, to je ključni problem. Mi imamo slabu privredu, neefikasnu privredu, slabu privredu, i kod nas čak i poljoprivreda je prilično neefikasna. Znači, glavni razlozi naše lošije poljoprivrede je što su prinosi slabiji i duže vremena treba. Znači, i prateće usluge su slabije. I uopšte kod nas su plate loše. Recimo, evo, sad ja pričam sa šoferima, recimo, ovi ljudi koji voze, znači, ne taksisti, nego šoferi koji rade, ne znam, za televizije, privatne i tako. Oni ljudi, sad, naravno, oni nemaju neke kvalifikacije. Znači, to je sad problem što može da bude šofer svako ko ima vozačku dozvolu. Ali oni baš rade i uzimaju, kako gde, na nekim televizijama su plate veće, negde su manje, ali u celini to je prilično skromno. Znači, one se kreću od 60-65 hiljada mesečno, do izuzetno sa nekim dodacima 80.000, ali oni rade 5 do 6 dana nedeljno, a neki rade i preko vremena. I u principu, evo gledaj, recimo imaš u politici dostavljači hrane, sad to je novo zanimljanje, pošto, znači, tebi i meni se ne isplati sada zovemo dostavljače hrane i da ih platimo da nam kupe hranu. Iz 100 razloga. Prvo, što bi mi
to radili kad možemo sami da kupimo. Drugo, ti ćeš lakše sam da izvršiš selekciju kvaliteta, je li tako? Da. Drugo, izvršit ćeš selekciju cena, ćeš videti šta je na akciji. Kako ti sad znaš, kaže, ide u Maxi ili Ideju ili ne znam gde, ili Vero i da ti kupi to i to. Znači, ti prvo nemaš uvida u cene, ne znaš koje su cene danas na akciji. Drugo, imaš dve, tri vrste cena, imaš onu cenu sa plavom karticom, pa imaš univerzalne pojeftinjenje, pa onda imaš bodove i tako dalje. Tako da, verovatno, se opredeljuju za dostavljače hrane ljudi, verovatno koji su prilično imućni i žure se, tako, to je jedna grupa. Druga grupa, nažalost, ljudi koji imaju zdravstvenih problema. Znači, da li je neko polomio ruku, povredio se, pa evo, privremeno to da uzme, i nažalost, postoje ljudi slabije pokretni, je li tako? E, onda u tom slučaju i može donekle da se razume. Ali, ti sad kad pogledaš kolike su njihove plate, ti onda vidiš koliko smo siromašni. Oni se ubiju radeći i po 11 i po 12 sati dnevno, koliko mogu da zarade, pa nisu to neke zarade, gledaj, oni za sat vremena i to voze neke bicikle, one rolere, ne znam šta rade, 600 do 700 dinara. Pazi, ti trčiš kao da si na reliju za 600-700 dinara, znaš. Tako da, na sat, koliko možda zaradiš, 5000, pa nisu to, ali gledaj, to ne može da radi svako, ne može da radi neko. 600 dinara, pazi, 5 sati, to je 3000, 25 dana, 75.000 dinara. Ali oni ako rade 10 sati, koji su mlađi, 6.000 puta 25. A neki 700, znači neki 650, to je 6.500, 20 dana da radi, to je 130.000 dinara. Vi Dejane, za nekoga ko, ja sam pričao sa ljudima, recimo ima i ljudi, ima višu mašinsku školu, radi kao šofer. Ceo život ne može da radi sa višom mašinskom školom, ne može da radi posao. I on radi tu, vozi, i to je maksimum što može da dobije, inače je nezaposlen. I zaista ima dosta ljudi, ja znam neke ljude koji imaju prilično niske plate, čak fakultetski obrazovani, a ima ih koji ne mogu da nađu posao. Tako da, naše siromaštvo je veliko, ne znam kako tebi izgleda. Ne, siromaštvo je, ljudi, ja ne znam stvarno kako je u manjim gradovima, neću da ulazim sve. Evo u Beogradu, sad četvoročlana porodica, znači otac, majka, dvoje dece, ako nemate stan ispod 2000 evra, ja ne znam kako mogu da prežive. Jel, iznajmljivanje stana... Da, ako nemaju stan, to je robija. Zato ti kažem, to ti je, nema svako stan, razumeš? To ti je od 500 do 7, čak i ako imaš stan, mnogi imaju stan, ali imaju, kao da nemaju stan, u smislu po 300, 350 evra daju rate za otkup stana. Da, to je još gore, još i pro, mislim, nije gore, bit će njihov stan, ali teško. Ti si eto imao sreću da naslediš u Beogradu. Ja sam platio, da ti kažem, ja sam plaćao godinama, plaćao, ozbiljno, mi smo plaćali, i onda imali smo sreće jer je bila inflacija. Ali, znaš šta, mi smo platili prvi nešto što smo plaćali par decenija. Mi smo plaćali to, otplaćivali i platili smo 13.000 evra u kešu. I onda ove naše komšije, kako je došla inflacija, oni su platili po 1.002 evra, a mi smo platili prvi, ne znam da znaš, ono 90-ih. Tako da mi smo konkretno, ali ukupno, da, ja se slažem, da je jedan broj ljudi dobio državne stanove za male pare, u vreme inflacije. Ne, nego ti govorim, ako čak i kad kupiš stan sad da bi neko, ako nije nasledio to, ja sam morao da odem s Novog Beograda u Leštine, sad iznajmljujem ovde stan u centru grada zbog posla. Ja imam sreću da moj stan se koristi, koji iznajmljujem, koristim u poslovne svrhe. Stvarno ga koristim, evo u studiju u ovom, koristim stan da bi snimao, tu su mi knjige, mislim stan. Ja da mogu u svom poslovnom, nazovimo, prostoru da spavam, nazovimo. Tako sam uredio život i sve. Ali govorim, evo, da neko nema stan, a i pola Beograda je tako, ili mora da svoj stan, da kredit je uzeo, a četvoročlana porodica u Beogradu ne može da živi ispod 2000 evra. Toliko su inflacije velike. Misliš da plaćaju stan? Plaćaju stan. A da, to da. Pa, mislim, a čak i ako nisu podstanare, rata za stan ti između 300 i 500 evra, otprilike. Tolika ti je bilo kakav stan da si uzeo. Realno gledano.
A evo sad ima i dobro ekonomiju, koliko su ti, kaže, koliko nas trgovci pljačkaju, ja znam, mislim, pljačkaju koliko marže. Kod putera zarada od 9 pa čak do 76%. Čitao sam to u politici. Ja pošto moram da idem za 14-15 minuta, pa možda ti ja možda... Znamo ovo da završim, pa ti onda nastavim. Ja sam mislim, sve isto čitao. Da, a ne, ovo je novosti. Aha, dobro, ja sam čitao u politici. A ti onda kaži to za politiku, nego moj iskustvo kao trgovački putnik. Da. To, ja razgovarao sam skoro s nekim baš svojim kolegom, koga, ja sam bio trgovački putnik između 2004. i 2008. godine, ne stalno, a povremeno, pa sam naučio, ulazio sam u velike lance, razgovarao sam i znam prilike kako to funkcioniše, a skoro sam i naletao jednog mog poznanika s kojim sam radio tada, slično, i on mi je rekao da manje više nije se tu nešto poboljšalo, čak su se neke stvari i pogoršale, neke su se poboljšale, ali ajde. Čemu, ipak vremenom se nešto iskristalisalo, ali čemu je problem, zašto su ovde veliki marže? Prvo, bankarski krediti dan danas su ovde mnogo skuplji nego na zapadu. Znači, banke vam uzimaju veću kamatu i drugim rečima vi na zapadu da pojednostavim, ako pozajmite, ne znam, milion dolara, ljudi, evra, ljudi očekuju, na primjer, za 10 godina da im to vratite i da ćete vi imati poslovanje koje će pokazati da će tih milion evra biti isplativo, i onda ne samo banke nego i država vas čeka sa poreskom politikom i tako dalje. A u Srbiji se očekuje da ti vi imate, ako ste već pozajmili, nazovimo milion evra, da vi za 2 do 3 godine, eventualno 4, napravite biznis koji će samog sebe otplaćivati. Znači, mnogo imati kraći rok da biste krenuli u oštru tržišnu utakmicu. Samim time morate da podignete, to je jedna marža. Drugo, imate ovde problem što nemate tržnu privredu, što ja kažem, nego dogovorenu privredu. Šta to znači? Znači, ljudi koji su bliski vlasti dobijaju bolje državne subvencije, uvoznici su veliki, guše domaću proizvodnju, sve ostalo. Tako da cene koje vam dolaze do vas nisu tržišne, nego su pod uticajem dogovorne ekonomije. Daću vam jedan najbanalniji primjer. Naprimjer, vi imate sad krompir iz Francuske, ja ga makar vidim u Beogradu i ludim zbog toga u našim supermarketima, a za to vreme srpski seljaci u Ivanjici bacaju svoj krompir koji je i kvalitetniji od tog francuskog krompira. Zašto? Zato što niz merama i niz stvarima koje su urađene, naprimjer, bukvalno se ide tu da trgovački lanac, ako dobije povoljni kredit od banke, on je uslovljen s time što vam daje pogodnosti ako uzimaš i sarađuje robu ili sarađuješ, na primjer, ako uvoziš taj francuski krompir i tako dalje. Drugim rečima, teraju trgovačke lance da, na primjer, se ne oslanjaju na domaću proizvodnju nego na uvozni lobi. I taj uvozni lobi onda diktira cene i podiže cene. A s druge strane, onda vremenom ti sve više ljudi odustaju od proizvodnje, pa sve manje, i stvarno vi realno imate proizvođače domaćih krompira, mleka i sve ostalo, tako da čak u jednom trenutku onda nemate ni na domaćem tržištu da nađete određeni proizvod određenog dobro kvalitete i dovoljno niske cene. Zato što je ekonomska politika takva i ceo sistem je napravljen takav da forsira uvoznike, ljude pri vlasti i velike trgovačke lance koji su se dogovorili sa državom. I oni onda diktiraju marže koje uopšte nisu tržišne, nego gledaju da što pre okrenu pare, a gledaju zašto, kažem vam, i zbog toga što je obrt kapitala ovde se očekuje da 100% bude brži nego, na primjer, u Evropskoj uniji. I sve to ima za cilj posledicu toga da su nam nama cene od usluga do proizvoda poljoprivrednih i trgovačkih mnogo veće nego na zapadu, jer su mnogo veće marže. Evo, izvini, ja sam to konkretno objasnio. Dodao bih sledeće, pa ja ću onda polako da idem za nekih do 10 minuta. Da. Vidi, o čemu se radi? Ti imaš, ti si sigurno u pravu to što si naveo, imao si iskustvo. Ti imaš koncept neoklasične škole, to je neoliberalna ekonomija. Onda imaš neomonetarističku koja je vrlo slična i onda imaš neokenzijensku doktrinu. U principu, u toj neoliberalno, neoklasičnoj, odnosno neomonetarističkoj.
preovladava jedna koncepcija da se iz kriza i do profita dolazi depresijacijom plata i zarada. Znači, bez obzira na demagogiju, šta oni pričaju, ti ideš suštinski, kako? Imaš desetine rešenja, pljačke penzionih fondova, inflacija kao najomiljeniji element. Jer u toj trci cena uvek su potlačeni penzioneri i zaposleni. Znači, ovi svi se ugrade negde. Pa čak te cene preteču. Zatim, putem kredita. Znači, uzimaš kredite od države, a ogledaj kod nas kako je. O tome niko ne govori. Ti ako imaš minus u banci ili u poštanskoj štedionici, tebe žestoko porezuju. Ti možeš da izgubiš mesečno i po 3000 dinara na prekoračenje minusa. A te sve pare koje držiš, ti ne dobiješ ni dinara. Znači, to je... Sad, pošto su... Dakle, to su čitavi sistemi i u tim sistemima pojedinac, ljudi gube. Kod nas se malo priča o tome, a to se realizuje. Onda izvršitelji, to je stupereno u tom pravcu. Znači, ti ne možeš nikome da duguješ, nego odmah ti naplate, a kad tebi neko duguje, pa to se relativizira. I u toj igri, recimo, kupiš mobilni telefon i ljudi uopšte ne čitaju šta piše malim slovima. U slučaju spora, ti si gubitnik. Recimo, ja znam pre, ne znam, 10 godina, ja sam sve one poruke, č, dž, dž i z, recimo je bilo, da se vrednuje 32 puta više od običnog slova. Ljudi to ne znaju. I sad ti kad šalješ ograničeni broj poruka, to još uvek spada u neki bonus. Ali kod mene se desilo, sam imao neku tribinu i da sam poslao 1000-2 poruke i dobio sam abnormalnu sumu da platim i dobio sam pojašnjenje. Što znači da to su skriveni fazoni kako da te pljačkaju. I sad, pošto tebi cure pare, pazi, postoji desetine vrsta, recimo, isporuče ti, pitaju te, imaš nešto, da li hoćeš da koristiš neki paket TV programa, ti nisi ni odgovorio i oni ti prihvate da si odgovorio i nakače ti 500 dinara mesečno i ti uopšte ne znaš o čemu se radi. Znači, neverovatni su fazone. I recimo kad ti daju opremu za operatera, daju ti dve, ili ako ti daju tri, to se plaća 150 dinara mesečno. I najveći deo ljudi ne primeti te cake. Zapravo, narod je jedna marva koju svi eksploatišu, i strane firme i država. Mnogi ljudi i ne obraćaju pažnju, ne razumeju te stvari i ti onog trenutka, kad recimo ne platiš, recimo optički internet, oni ti u minuti noću isključe. Nema šansi da ti prekoračiš. Recimo ja sam išao online, ono sam dobio, ranije sam dobio pismeno, pa ono što pismeno ja platim. Znači onog trenutka kada, ja samo vidim stao mi internet, šta je bilo, jao, ne dolazi mi račun kući, odmah ti isključe. Znači ovako, ovde je u tom sistemu u kojem se mi nalazimo pojedinac, zapravo gubitnička strana, i oni preko tebe, i privatnici, i država, i strani kapital dobijaju. I sad treba ljudima objasniti da je to čitava jedna koncepcija. Znači, čitava jedna koncepcija. Sve ove priče zaštitnih građana, to su sve zamazivanje, jer je koncept neomonetaristički, neoliberalno tako postavljen da si ti u gubitku. E sad, postoji taj koncept neokenzijanski, koji je viši porezi za bogate, a manji za siromašne i druge stvari. Ali, ako nas je sve... Kod nas je čovek obespravljen i ti si naveo i kod izvršenja kazni sve, uvek je taj dole potlačen. I sada se postavlja pitanje kako je moguće ako mi imamo većinu ljudi koji su siromašni, kako, ko bira ovaj sistem? Prevarama. Oni prevarama. Obmanjuju ljude, kupuju medije i tako dalje. Oni koji su nezadovoljni, njih ubeđuju da ne mogu ništa da urade, druge potkupljuju. I onda te strančice male, znaš, te male strančice, i tako da se meni čini stvarno da Nestor, i sa time bi završio, koji je jedna retko poznata ličnost u svetu politike, jer on je ipak postao popularan. On to još što ima živote, nema neograničeno, ima blizu 70 godina, ne znam sad koliko ima tačno. Da, tako nešto. Mislim,
To on bi stvarno imao šansu da nešto uradi za narod, najviše ti jedan detalj, a ovo jedan detalj, neću da ga hvalim, ali jedan detalj. Ja kad sam bio ovde kod tebe, ja sam se taj dan video sa njim sat vremena, znaš, i mi smo razgovarali, slikali se, objavio sam ja tu sliku i izvao najveću pažnju svih. I sad, ja njemu pokažem, pošto je bio kod Dodika, moj brat Ostrica, koji je generalni sekretar tamo i direktor Elektroprivrede, pokažem njegovu sliku. On kaže, znaš da njega nije ga video. I kakav slučaj, ja dođem kući, to je šansa, jedan prema sto, ovaj mi se javi, ne znam da li on vidio to, ne znam kako, kaže, jedna beba u Trebinju, mala beba, ima specifičan zdravstveni problem, znači ima problem sa disanjem, su zapušio nos i usta, stalno se zapušavaju, ima neku stalnu prehladu, i onda može da diše na cevčicu, odnosno na to, moraju kiselnik da daju. I sad roditelji su uplašeni, šta će biti, možda se zagrece, može da umre. Ne može stalno da ide kod dežurnog lekara, to je ipak manje mesto. I oni isključivo insistiraju da je pregleda Nestorović. Pazi, ja nisam nikada ga vidio, ne znam ništa o njemu, samo po čuvenju. I on sad mene moli da mu ja pomognem. Ja sad kažem, slušaj, on dobija 1000 poruka, ne mogu da garantujem, neću da ga zovem, da ga uznemiravam, poslat ću mu, i oni mi daju istoriju bolesti, odnosno ukratko, o čemu se radi, što lekar, i ja mu pošaljem, znaš, i obrazložim. I kako je on imao emisiju uživo na Tesaviziji, imao je do 3 ujutru, to znam jer je spominjao mene i taj susret, rekao je da ga većina intelektualaca koji se pojavljuju u medijima, uključujući YouTube, su prilično ravnodušni prema njemu i njegovom pokretu, ali eto, kako je rekao, grupa oko profesora doktora Dragana Petrovića ima razumevanje i želi saradnju, i onda je spomenuo iz te grupe generala Kastratovića, Škobalja i neke druge, i ja sam mu zahvalan na to jer je registrovao te stvari. E, gledaj sad, i ujutru u 9 sati mi šalje SMS i kaže da se jave na taj telefon, a to je onaj telefon što sam ja dodao jedan broj. To je u stvari telefon od njegovog saradnika koji mu zakazuje sastanke za medicinu. Onda sam ja ukapirao da on ima 2 telefona, njegov jedan i taj... Ne, dobro, kaže tebi, naravno čovjek ima 2 telefona, ništa nisam rekao strašno. Videće, deti. Pa ne, naravno, kako će ljudi da znaju koji je njegov telefon. I kaže da se javi i da zakažu pregled. Pazi, znači, hoću ti kažem, 2 stvari sam zaključio iz toga. Prvo, upornost tih roditelja koji su uplašeni za dete, da imaju poverenje samo njega, iako žive u udaljenom Trebinju dole, to znači da se dobar glas čuje nadaleko, dok oni ga ne zovu iz zabave, oni ga zovu iz nužde, jer su uplašeni za život njegove bebe. I drugo, da on u sve obaveze reagovao ujutru i otvorio se da ta osoba može da zakaže pregled. Znači, to me još jednom uverilo da on negde humanista. I mislim da taj čovjek ima jedan pozitivan odnos prema životu, prema ljudima, i stvarno, ja sam pitao Dejane da ti kažem, neke ljude iz visoke oficire bezbednosnih struktura u penziji i obaveštajce, profesionalne obaveštajce. Juče sam čak bio u jednoj specifičnoj emisiji na televiziji Informer, bio je Karlo Dulović, to je čuveni obaveštajac. Kad bi ti rekao čime se on još bavio, ajde. Ja ne znam. Znao sam njegove dobre rođake. Dobro, ona čovek je rekao u emisiji, Karlo, da postoji opasnost da budemo napadnuti ovde, dakle da bude kriza na Balkanu. A u istoj emisiji je čovek, pukovnik Srbobran Radić, snimio američki avion koji je ušao u naš vazdušni prostor, on se nalazi, ja mislim da je na Zlatiboru, tu negde, i snimio je avion Srbobran Radić, on je bio komandant specijalaca, inače sa nama u udruženju, saradnik, i ovo je pustio voditelj taj snimak u emisiju i pustio ga da to kaže. Znači, ipak je rekao, evo, ušao je na teritoriji Srbije američki avion, on je ušao bez dozvole našeg. Prikazano je to. Znači, pitao sam Karla za Nestora i za neke političare, i on i ovi, sve koje sam pitao bezbednjake, kažu za njega da ono što oni znaju da je čist, znači možda da li je on sposoban političar ili ne, ali niko od njih nema podatke. Evo sad ja odajem nešto, da on radi za neku službu ili ne. Dobro, on nikoga nije optuživao to, nego su govorili ljudi da
on kako se meni u stranke, me sam vlasti, on prilazi takve stranke. To je druga stvar. Mada, samo ti kažeš šta mi je rekao, u vezi toga. Ja sam mu spomenuo, da se pričao da su neke pare, ovo, on mi kaže... Ne, nisu, niko nije govorio o pare. Ali samo kažemo, sve on rekao. Da su mu nudili astronomsku sumu u evrima, da uđe u vlast, beogradsku. Moguće. I on da je hteo da ga interesuju pare, mogli su oni njegovi sredi. Toga verujem 100% da su mu nuđeni i da su oni hteli i njima je trebalo i da je ono... Bilo bi lepo da ga dovedeš u emisiju. Ja hoće, ali on neće da dođe. Evo, ja kad ga budem video i ovo, ja ću mu sugerisati. E, nego... Znači, on ima dobar odnos prema tebi, sjećaš se? Ne, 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 okej, on ima ovako, ali... Samo što je rasprodat sa vremenom. Drži me na distanciji, ali ajde, neće... Nego, ajde, pošto smo otvorili tu temu o skupštini i izbori, najavio si mi polako da zatvaramo pošto ti ideš. Evo, bio je sad izbor Ane Brnabić, nekad nešto to govori, bio je takav snimak, pošto ne znam da li znaš glasanje u skupštini za predsednika skupštine, je, ali kako se obavlja tako što te prozovu kod narodnog poslanika, ustaneš i kažeš. Dobro. Za predsjednika Skupštine Srbije i mislim da je tako za premijera, ali nisam 100% siguran. Ali znači nije kartice, sve nego se javno zna. Svi poslanici grupe Branimira Nestorovića zajedno sa poslanicima NADE, kad je u pitanju patriotska opozicija, glasali su protiv Ane Brnabić. Eto vidiš. A snimak ima jedna gospođa koja sedi pored... I Pavić i Jelena Pavlović su se javili i rekli su zašto ona je trebala bude izabrana. Da, ali da, ja sam pustio. Da, da. I Pavić je govorio. Gledao sam i kod tebe, jasno. I Jelenin sam lepo pustio. Lepo tebe, jasno. Mislim, pustit ću ja i sve i ove ostale. I Branko Pavlović je lepo govorio. Da, ali je on glasao, makar na tom snimku, i ovi za. E, jel, nisam znao. Da, to je iznenim. Nisam znao. I to je pustio Twitter nalog Branislava Nestorovića. E sad, ja sam preko tako video, ako sam pogrešno... Sigurno si u pravu. Ako je pogrešno, možda i... Ne, ne, vidi, meni je Pavić poslao njegov govor u kome je on opao Anu Brnabić. Ali, nevezano, za ove, ja ću prve, ajde, da ne bi bio sad... 99%, ja, verim, ali, je obaveza, nisam ali ovo sam video, stvarno su protiv glasali. Znači, grupa je... Čekaj, ova ekipa, Stanojević, Branko Pavlović... Nije, samo je bio Branko Pavlović i na... Jedna gospođa... E, ovi su u Moskvi. Ne, nisi, niko nije bio. I vidio sam sliku da su general Kovač, Janjić i Stanojević bili u Moskvi, nadgledali su izbore. Ne znam. Sad, da li su se vratili, ne znam. Ako se pogrešaju, sad stvarno da... Ali... Ne, ne, to treba proveriti. U svakom slučaju, glasali su, ovi su glasali sigurno ne, to je istina, iako su i Antonijević je dao izjavu za mene i Pavić, Jelenu sam preneo iz Skupštine, ima, kao što sam novi DSS, imate govor Miloša Jovanovića koje je videlo sam njegov govor preko 50-60 hiljada ljudi, a govor Jovanovića, Čute i Pavića, vidite, videti preko između 80 i 100 hiljada ljudi. I evo, samo... Narod, kako, posle tog, njih trojicu sam spario, zato što su slično govorili. Nisam imao stvarno neku želju, sad neko me je jedan pitao, jel ti to praviš koaliciju njima? Ne, ali vidiš kako narod reaguje. Pitaju, a zašto oni nisu zajedno? Zašto? Oni su čuli govor Jovanovića, Pavića i Čute, vezano sa Ane Brnabić, svima se svidelo, niko nije imao problem. I oni vidi da je to ideološka slična priča. Njih da, da. Ovo Čuta što je pokrenuo, svaka mu čas, zanimljivo, nije imao podršku kolega iz Mi glas naroda, samo on pokreće ekološki ustanak što je otkrio da Goran Vesić hoće da privatizuje generalštab i da ga proda Amerikancima. Čuta traži s punim pravom da to se ne da, da tu ostane generalštab i da bude neke spomen obeležije. To vidim i ratni veterani i ovi organizatori Narodne patrole isto govore u tom pravcu. U svakom slučaju vidiš kako narod gleda. Ljudi, imate iste vrednosti, iste, mislim, iste neka stajalište zašto pati na isti način. Što niste zajedno, ako niste zajedno, što ne sarađujete, sorry, makar u nekčemu. E sad, imamo ove izbore. Ne, ne. Samo da kažem da imamo izbore za Beograd 2. juna, a ško je fora? Nisu svi izbori u isto vreme lokalni, čak neki mogu ostali po Srbiji da budu 11. avgusta i sad postoji jedna šansa.
ljudi iz Vranja su glasali na vranjanskim izborima, dolaze, sad su se prijavili za beogradske izbore, a onda koliko je ludački sistem, mogu da se prijave i za neke nove izbore 11. avgusta. I onda će jedan te isti čovjek da glasa na trim izborima za godinu dana. Da li je to pravedno? To samo govori o tome kakav je naš izborni sistem kad su lokalni izbori u pitanju. Ajde, s time ćemo da završimo, pa što Draga mora da putuje. Hvala ti što si mi ispoštovao. Čisto da ne zatvorim. A ja ću samo, dragi gledaoci, da završim emisiju sa najnovijim stvarima iz tabloida i time ćemo da završimo. Dragi gledaoci, evo, pri kraju smo emisije. Dragan mora da službeno putuje. Inače, ja imam suđenje Crnoj Gori 9. marta, traže mi 3000 evra za neku sliku, eto to zanimljivo, ljudi koji koji imaju političko ubeđenje da je trebalo Crna Gora biti nezavisna država, traže mi za neku sliku koja je objavljena u Srbiji, za srpske medije, za srpski prostor 3000 evra u Crnoj Gori, da platim 3000 evra za kaznu i to je zanimljivo. Evo, vidjet ćemo, idemo dalje, sudski proces i sve ostalo, da imamo takav zakon kao da smo jedna država iako smo se kao odvojili, da to što je on me tuži u Crnoj Gori, da ja kao da je u pitanju srpski građanin i državljanin Srbije, moram da platim kaznu jer imamo takve državne ugovore i da se nije podigao tužbu, meni je bilo normalno da me tuži pred srpskim sudom ako već smatra da je oštećen, nego pred crnogorskim sudom ću platiti kaznu za događaj i za nešto što je vezano sa Srbijom, tužio me crnogorski građani, eto. Ja sam inače, kad su srpsko-crnogorski odnose u pitanju, Srbi i Crnogorci su jedan narod, srpski narod, Crna Gora je deo srpskog identiteta, ali sam i zato, ako već bolje da živimo kao braće i kao Srbi u dve države, nego kao neprijatelji u jednoj državi. Ja nemam ništa protiv nezavisne Crne Gore, sve dok je to srpska država, ali imam protiv toga, sasvim Crnogorac, a on, nemam ništa sa Srbima, kad mi se isplati da od Srbije uzmem nešto ili dobijem, e onda smo tu bliski. Tako i Hrvati prema nama. Nema. Ili se odlučite, ili ste Srbi ili niste Srbi. A to da li ćemo živjeti u jednoj ili dve države, to neka narod odluči. Kažem, bolje da živimo kao braće jedni do drugih, nego kao najveći neprijatelji u jednoj kući. Ništa, imamo najnoviji tabloid, mi smo pričali u površnoj emisiji ko sve piše za tabloid. Imamo tekst Branka Dragaša o tome šta se dešava u Evropi, kakve su dugove koje ima i Evropska unija i EU, pod nazivom troškovi. I evo samo da znate da su ukupni dugovi Amerike prešli 426.000 milijardi dolara. Čuli ste dobro, 426.000 milijardi dolara, od Evrope je dužni isto preko 212.000 milijardi evra, a dugovi Srbije su prešli preko 100 milijardi evra. Eto šta se dešava kada ste povezani samo na zapadu, završavate u dužničkom ropstvu, čak završavaju, kako dobro Dragoš primećuje, i države zapada od strane velikih, a cijela igra da vas duboka država koju kontrolišu velike korporacije i deo političkih elite i bankarske krugove stave pod kontrolom celo društvo. Imamo nastavak intervjua koji je radio Predrag Popović sa Milom Malečkić o tome ko je Vučić, i vezano je sa najnovijim studijom o kojoj je govorila i kod nas u emisiji Mila Malečkić, ne samo o srpskim nego i stranim političarima, odnosno crna psihijatrija i crne dijagnoze, gdje ona govori i objašnjava mentalnu psihološku strukturu ne samo Aleksandra Vučića nego i svih naših političara, ali i inostranih političara. Pogledajte, odličan intervju. Imamo o odnosima Aleksandra Vučića sa američkom i britanskom administracijom, tekst Nikole Vlahovića, Lavirinta Aleksandra Vučića, Slepe ulice, Diktator i njegov put u pakao, o tome kako polako američki i britanski krugovi polako puštaju Vučića niz vodu, sve su jači ucene,
sa iz tih krugova prema njemu i kako traže neku novu zamenu za njega. Imamo najnoviji tekst Dragomira Anđelkovića o tome zašto nije formirana beogradska vlast i zašto Vučić, iako ima većinu, još nije formirao vladu Srbije, lažljive predizborne reprize u Kučuk Alekovom pašaluku i zašto Vučić još ne formira vlast na nivou Republike. I imamo ono po čemu ja najviše volim tabloid, mislim volim ga i zbog drugih stvari, ali stvarno ga rado čitam i to prvo čitam, a to je tekstovi međunarodnih autora o stvarima iz geopolitike i koji nam govore o tome šta se dešava u svetu, a to je, imamo evo samo trenutak, dok je Evropa spavala, Švedska, koja je smatrana za primjer država blagostanja, sve više se pretvara u socijalnu kloaku, piše Vitalij Lekomcev, odnosno o tome kako haraju bande u Švedskoj, šta je dovela New Age-ovska ideologija, tolerisanje nacionalnih manjina, tolerisanje migranata i tako dalje. Imamo tekst Vjekoslava Škrebrina, dopisnika iz Zagreba, predatoristi metode različite, kako i izbori se u Hrvatskoj lažiraju i kako globalističke strukture kontrolišu preko velikih tih hrvatskih, nazovimo, korporacije, izbore, političku borbu u Hrvatskoj. Imamo Nikolaj Petrov, u EU se čuvaju pozivi za stvaranje sobstvenog nuklearnog oružja, mašinje o evropskoj bombi, odnosno kako je rat u Ukrajini uticio da Evropa razmišlja da i ona postane Evropska unija jaka nuklearna vojna sila. Imamo na povodcu CIA Andrej Sokolov članak Špijunski rat, kako CIA tajno pomaže Ukrajini da se bori protiv Putina. Inače, te navode su je objavio čak i jedan New York Times koje je glasilo liberalo u Americi. New York Times je u članku naveo da je CIA posljednjih 8 godina formila mrežu tajnih baza u Ukrajini duž granice s Rusijom, te da pruža obaveštene informacije Ukrajincima za ciljene raketne udere, prateće pokrete ruske vojske i pomaže u održavanju špijunskih mreža. Osim toga, CIA je pomogla Kijevu da pripremi novu generaciju ukrajinskih špijuna koji deluju u Rusiji i Evropi. Drugim rečima o tome kako je Rusija, kako je Amerika itekako aktivno učestvovala u ratu protiv Rusije. O opasnosti genetskog inženjeringa imamo članak profesora Jeffrey Smitha, Profit važniji od zdravlja, kako zbog profita sve više se uvodi hrana koja je GMO i koja je industrijski tretirana, odnosno hrana koja nema za cilj da bude zdrava, nego samo da donese profit bez obzira na to što je opasna po zdravlje. I imamo Aleksandra Dugina, Demoni i njihove sluge, o zaverama, tajnim društvima i okultnim ratovima, nevezano tokom cele istorije, nevezano samo sa Rusijom, nego sa celom evroameričkom civilizacijom, odnosno o poreklu tajnih društava i njihovom uticaju na ratove u Evropi. I naravno imamo ubedljivo najbolju karikaturu koja je kao fotomontaža, mi tebi, Vučić nad svojim naprednjacima, sve vam je jasno. Kupujte tabloid, ne dozvolite da ga Vučić uništi, jer to je najbolji nedeljnik koji je trenutno u Srbiji u prodaju, a košta samo 100 dinara. S ovim ćemo da završimo, dragi gledalci, za Narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu na celom Kosovu i Metohiji, pozdrav. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu, i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centra. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme.
Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.